Vratit ćemo se samo na zadatak broj 1, gdje ćemo samo diskutovati o tome da li u ovom zadatku imamo dva rešenja ili jedno. Znači, mi smo ovdje u ovom zadatku pretpostavili da je stranica A duža od stranice B. I samim tim smo automatski sveli zadatak na jedno rešenje. Znači, da je A veće od B i ovo je onda tačno. Znači, ovdje ćemo samo dodati ukoliko je A veće od B. Sad, šta ukoliko A nije veće od B, nego je, na primjer, B veće od A? Ukoliko je B veće od A, znači ako je B veće od A, onda ćemo imati drugo rešenje i onda bi samo pisali sve ovo isto. Znači, samo ćemo zapisati ovako da je B minus A jednako 8 cm. Znači, od duže stranice oduzmemo kraću. Pošto mi znamo da je A jednako 12, pisat ćemo da je B minus 12 jednako 8 cm. Odnosno, B će odavde biti jednako 8 plus 12, a to je 20 cm. I sad, kako je B jednako 20, onda je obim jednako 2 puta u zagradi A plus B. Odnosno, dobijamo da je obim jednako 2 puta u zagradi A mi je sada 12 plus B je 20. To je jednako 2 puta 32, odnosno dobit ćemo da je obim jednako 64 cm. Znači, obim je jednako 64 cm. Znači, to je u slučaju da ne izuzmemo, znači, ovaj drugi slučaj, već da radimo opširno zadatak. Znači, u opštem slučaju šta ako je A manje od B i šta ukoliko je B, ako je A manje od B i šta ako je B manje od A. Znači, to je dopuna samo ovog prvog zadatka. To možete zapisati samo kod prvog zadatka ako imate prostor.